Poštovanje svima. Evo, malo ćemo da sačekamo da se skupimo. Pa da vam plastično ili narodno rečeno objasnim zašto policija, crtica sluge režima, mene organski ne mogu da podnesu, zašto atakuju na mene. I šta se to valja iza brda, ono što narodu nije javno dostupno i javno poznato. Ja vas molim, znači, da večeras ovo pogledate, da podelite i nekim prijateljima, drugarima. Mi nemamo monetizaciju. Ne. Ovo je dokaz, surovi dokaz kako se protivzakonito radi u ovoj državi. Ja sam vam obećavao da će neko da ozbiljno odgovara, neko će ozbiljno da popase, a ako sekvence, neko će da ide na robiju sve pravnim putem. Iako to za vas je ono malo kao nemoguća misija, možda u nekim standardnim postupcima je nemoguća misija, ali s druge strane mora da znate da je ovaj Srđan Žunić jedan krpelj, jedan parazit, razumete, koji kad uhvati, ne pušta. I sad ću da vam to plastično objasnim, a u mom stilu, i dokažem kako će sad neko ozbiljno da najebe. Prvo, dok ste tu, dok ste svi tu, da vam okrenem kadar i da vam pokažem jednu malu pobedu. Malu pobedu. A iz te male pobede mnogo će narodu koji želi da zna istine, koji želi da se otkloni žito od kukolja, imaće u narednim danima lajvove, objave, snimke, gde će mnoge stvari da vam budu jasne, a i mnogima će da se povraća kome je sve verovo. Zašto? Jer vidite ovaj red ovde. 1, 2, 3. Jer vidite ova tri telefona. Sva tri telefona su vraćena. Dva od prošle godine, to što ste me sramno hapsili za vreme generalnog štrajka, a unutra su svi podaci, sve lepo spakovano. Jeste da ste krali memorijske kartice, to, ali ste malo glupi ovaj. Ne znate vi to, da radite vaš posao za koji ste plaćeni. Znači, tu ćemo da razmontiramo ove lažne patriote, rodoljube i ove koji već zadnje 2-3 godine ozbiljno dezavuišu narod. Time ćemo da se bavimo u narednim danima, argumentovano, prepiske, snimci, snimljeni razgovori, pozivi. Pogotovo od ove bagre litijaške, ove organizatora tu. Ivica Božić, Damljan Knežević, Aleksandra Knez Milojković i sve ostalo. To sam obećao narodu. Telefoni su tu. Danas, dok smo bili ispred 29. novembra, advokat je zvao, vraćen i ovaj telefon, to što ste pokušali nakvarno da mi pre mesec dana spakujete da sam ugrozio Vučiću bezbednost. Evo ga, vidite ga, tu je. E, sad ćemo malo da pokažemo šta se nalazi u ovom telefonu, a u vezi naslova. Da malo skratimo priču. Kad sam izašao iz zatvora, pošto sam protivzakonito lišen slobode u PS Paliluli po usmenom naređenju SB Poka, jer sam im pokvario planove, jer sam ja te sekunde njima zapištao protivzakonito da sam bio u Paliluli, a oni su već krenuli na putu od Makiša, gde im je središte SB Poka, a sve sa namerom da teatralno upadnu, razvale vrata i sve to, i da mi postave oružje, pa na pretresu da bi se manifestovalo oružje i da ceo taj pederski scenario bude na lice mesta. Pošto su im ti planovi propali, zato što s druge strane imaju neku budalu koja to malo, naš, malo su me podcenili. Ja po izlasku koje je redovan na stranicama, pokrenuo sam postupke u PS Paliluli koji su me protivzakonito lišili slobode. I protiv pripadnika SB Poka koji se sada, za sada prave mrtvi. Pošto eto više od mesec dana nema odgovor na njihova, a već u Paliluli je sproveden postupak. E sad pazite ovako.
U Paliluli postoji zapisnik koji je pečatiran. Ja ću vam pročitati deo da vidite kada sam ja pokrenuo prijavu i gdje sam tražio da mi se dostave spisak svih lica koja su protivzakonito mene hapsila bez bilo koje pravne osnove, a to radili na usmeno naređenje ove bagri SVPOK-a. E, znate šta su oni ovdje svi izjavili, počev od tih tog dežurnog iz službe, tih policajaca, komandira i svih nadležnih, pošto im je u međuvremenu načelnik smenjen iz Palilule. To je jako bitno. Znači, taj načelnik koji mi se više puta usru u život, toliko je bio profesionalno da su ga gurnuli pod led i da je smenjen. Iako to javnosti je jako slabo poznato, on se vodi kao na godišnjem odmoru. Evo ako. Da bi oni opravdali svoj nezakonit rad, slušaj sad ovako, i da bi se oprali pred odgovornošću unutar postupka koji se vodi unutar MUP-a, oni su izjavili sljedeću gnusnu laž i sve to papirološki pokrili da bi izbjegli svoju pravnu, službenu i krivičnu odgovornost. Ostvaren je uvid u evidenciju koji se vodi u UPS Palilula, tokom prilikom je utvrđeno da je dana 15.8.2022. godine po naređenju policijskih službenika, jako bitno da su priznali, SBPOK-a, UKP-a, MUP-RS u vremensku trajanju od 10.20 do 10.29, zanimljivo, 9 minuta, prema pritužiocu Srđi Žuniću primjenjivano policijsko ovlašenje dovođenje uz upotrebu sredstava prinude, sredstava vezivanja. Znači, priznali su ono što sam ja javno pričao narodu, a mnogi mi nisu verovali. Prema pritužiocu je primjenjeno primjenuto policijsko ovlašenje upotreba policijskog ovlašenja upozorenje na posljedice narušavanja javnog reda i mira, izvršenje krivičnog dela, nakon čega je upotrebno policijsko ovlašćenje i naređenje radi primjene sredstava prinude, sredstava za vezivanje. Takođe, uvidom u spise nastale prilikom navedenog ovlašćenja utvrđeno da su ista primjenjena shodno zakonskoj važećoj regulativi i upotrebljena pravilno. Znači, oni u svojim izveštajima da bi pokrili sebe, pokušali da opravde, oni su svi se složili, obmanuli sutra preksutra nadležni iz policije u postupku, a sebe oprali time, počev od komandira pa svih ostalih, da sam ja narušavao javni red i mir u policijskoj stanici, da sam bio upozoren, pa da sam poslije toga da mi je izdata naredba i da poslije toga je bilo opravdana njihova upotreba sile i sredstava. E sad ovako, ja ću ovdje sada stavim, pošto nemam pet ruku. A obećam vam Srđan da ćete idete na robiju. Sad ide snimak šta se dešavalo, pošto ste vi glupi ko ona stvar. Sad ide snimak u etar. A ovo će sve da ide na sud, pa krivično delo, pa unutra MUP-a. Sad ćete svi da idete, de vam je i mjesto. Ovakvi ljudi ne može da radite vi u policiji, bre bagro. Jer pazite, šta vi radite prema Srđanu Žuniću i kako fingirate, izmišljate. A šta li tek radite s običnim narodom, bre sve vam, bre po spisku, bre sram vas bilo. Pa šta radite prema običnom narodu ko nema mogućnost ovako da se zaštiti, da zna zakon o policiji, prava građana, vamo tamo. Pa vi bre konstruirate, vi pakujete ljudima krivična dela, bre. Sram vas bilo, bre. Pa zato se ide na robiju, bre. Sad ćete da vidite. Sad će da vidi narod, pa nek vam se smeje, a ja ću da vas čekam u postupku. E sad ja se izvinjam što je to sad ovako malo. Vidite snimak 15.8. i gledaj sad. Sad ćemo. Jel su urezali u lične karti da sam oponent režima, pa da je to zakonom zabranjeno? Pošto znate da sam došao u SUP da podignem ličnu kartu i sve ovo ostalo, pa sad vi gledajte od mog podizanja lične karti i cele te priče. Ovo je snima kad sam se vratio posle onog live-a kad su me zvali, jer prethodno je bilo da nisu teli da mi daju ličnu kartu, jer su morali nekog da obavest. E sad ću da vam pustim ceo snimak, pa da vi vidite kako su, ma ja uopšte nisam davao nikakav otpor, ništa nisam radio protivzakonito, da bi oni mogli ovakve stvari u zapisniku da pišu. Da je primenjeno
policijsko ovlašćenje dođe uz upotrebu sile i sredstava prinude prema pritužujući jer je primjena policijskih ovlašćenja upotrebljeno policijsko ovlašćenje upozorenje na posljedice narušavanja javnog reda i mira i izvršenja krivičnog dela. Pa mamicu vam bre vašu bezobrazno. Gledaj narod i smej se. Ajde. Al će da... Vučić i državljanstvo Srbije da mi ukinu. Da vidiš kako bagra laže, brat. Ovo nema veze s tim. Ne znam. Jako je zanimljivo kad ja odlazim u sub 29. novembar da kao građanin predam do pisarnice da uvek u tom sistemu u vašim koleginicama koje rade na prijavnici zablinkaju oči i onda mora dva čoveka pored mene, službena lica, da me vode do pisarnice kao da sam terorista. To je jako zanimljivo. Pa to ne znam, ovde nije bio takvi slučaj. Mislim, ovde nije blinkalo ništa. Mislim, gospođa laže. Gospođa laže, gospođa na pisarnici, to jest tamo na šalteru laže, jer ona je morala da obavesti komandira, komandir ove u baguri SB Poka da dođu tu da me ovaj gepeku. Dobro, slažem se, ali nekako je nestandardno da imate bilo kakve vrste napomena ili ne znam ja šta. Ne, i nisu to napomene, to nisu napomene. O, gledaj sad! Gledaj sad koga imamo, ljudi, pa ja moram da zaustavim, evo ga Uroš Knežević, bata, rođeni brate, rođeni brat, to moramo sad da print screenujem, rođeni brat Damljana Kneževića, ovog bre u Baša, koji je napisao komentar, koji si ti kurac da neko tebe progoni, i osmeh. Alo bre, Udbaš, pa sve znam, pa tek ćete ti i tvoj bata da idete na svetlost dana, šta radite, čime se bavite, koje tendere dobijate od države bre, ajmo ideš na blog bre, na večna lovišta, došao gospodin Uroš Knežević da brani batu Damljana. Pa najbali ste ga brate, ova dva telefona što su vraćeno još od prošle godine, pa vi ne da imate obraza bre, da izađete više na ulicu, na svetlost dana. Priča, zato što smo mi prelazili iz tog nekog, da kažem, uslovno rečeno, starog na novi sistem, ništa. Ajmo opet, tako. Pazi sad. Evo ja uzimam. Ništa što ima veze s bilo kakvim napomenom. Dobro. Jel da ima, ne bismo vam odmah... Pa ne znam, da postoji zakonska regulativa da neko možete da uskratite lično dokumente? Naravno da ne. Naravno da ne. Lični dokument je obaveza, dokument koji treba posjeduje svaki državljanin Republike Srbije. To je njegova zakonska obaveza. Sad kad ja završim sa ovom lažljivom gospođom koja radi u MUP-u, okrećem se, krećem na izlaz kao svaki slobodan građanin i onda ćete da vidite kako Srđan narušava javni red i mir, kako oni su imali upozorenje, naređenje, opravdanu upotrebu sile i sredstava, sve ovo što su slagali. Pa odgovarat ću. Da podnese zahtjev i da mu se izda dokument. Bez napomene. Nema tu napomene, ne napomene. Ovde u ovom oceku je tako, a ko tamo negde stavlja napomene... Baš i načelnik SUP-a, ma privatno, ja mislim, najradije bi voleo kad bi se ocelio sad opštine Palilula, to bi mu leglo, to ništa. To je taj što je dobio otkaz, što više suspendovan taj gospodin načelnik, Milovan Perić. On i ne živi na opštini Palilula. Sram ga bilo. Tako je. Neću da vas maram, ali ovo je politički progon, to nema veze s vama. Ne, taman posla, zato sam se ja i nadovezala, taman posla, malo smo se i našalili, ali ovo zaista, tako u ovom odsetu ne veze. E, gledaj sad, narod. Sad će Srđan, gledaj, moram da zusim, sad će Srđan u sred SUP-a, ovo je sala SUP-a Palilula, Bela kuća, sad će Srđan da narušava javni red i mir. Treba na minutu da držam sluškom, nije problem. Evo, ovaj policajac me laže, izvinite, molim vas, jel mogu da vas zamolim nešto? Treba mi minut ako možemo do dežurne službe. Znači, pogledaj, brate, bagru, kako ćete da odgovarate svi. Pa evo sad, brate, pa jedva ono što se daži. Molim te, minut, samo. Slušam se.
mi ja sam došao da podignem dokument, pa ništa mi ne izdaju. Ne, ja sam nekaj napomene neke. Možete tu se izdaju. Ja sam uvijek. Inače, ovaj gospodin me protivzakonito doveo u dežurnu službu i svo vreme me laže. Samo minut vamo tamo, dogod ova bagra i srbo poka dolazi ovamo. Ja. Ovo sad telefon snima u plafon, ovaj, ali čuje se zvuk. Evo ja pišem poruku. Sad je okrenut telefon, sad vidite moju ruku. Okrenut je telefon na fasciku. I samo slušajte sad. Ako može samo neko mi potvrdi da čujete vi taj ton. Pošto ja sa ovog drugog telefona puštam ton. Čekajte, samo da vam kažem, inače, evo, ovde sam samo trenutno za... Inače, ja svo vreme sedim i sad kad sam video, znači, ono da tu sad prolaze pored mene, gledaju me, ja pitam, bre, ljudi, u čemu se radi, u kom sam svojstvu ja ovde, vamo tamo. Svo vreme lažu. A ovamo su u radnom izveštaju, kad je krenuo postupak protiv njih, svi lagali da sam narušavao javni red i mir, da sam bio upozoren, da mi je bilo naređeno, da sve to nisam ispoštovao i da to oni tako onda peru represivnu upotrebu sile i sredstava prema mene. Sram vas bilo, bre. Sram vas bilo, bre. Evo ja ću još da spustim dole. Sad će tu i slike da vidim. Kako nije, kako? Sad čekaj. Sa ovom grupom za drogu. Da. A koje? A oni su 160 kancelarija gore. Ne. Sve se tu su par minuta, možete. Znači, ja, samo morate da mi kažete u kom... Evo su, samo da ovaj, nije dovedeno ništa, nego samo minut, dva, ako postoji nešto dovoljno razgovor. Može da imamo razgovor, morate mi kažete, jer ovo je sad kod stan. Znači, nisam dobio poziv, ni tu... Ništa, nije bilo. Ali u kom svojstvu sam ovdje? Vidite da vam kažem. Slušaj. U svojstvu građana ovdje. Dobro, u svojstvu građanina, više puta je prema meni policija zloupotrebljavala te varijante. U svojstvu građanina, pa bude maltretiran. Kažete mi u kom sam svojstvu da znam da zovem advokata. U svojstvu građana. Srđane, vjerujte, evo za minut, dva završavamo razgovor i... Strašno, ništa, žalit ću se, mislim, vi imate moj kontakt, moju adresu, ima šta. Vaš broj telefon, ovaj, i došao sam ovde da podnesem krivičnu prijavu kod vaše kolege Milovanović Bobana. Okej. Bio sam ovde za ličnu kartu i onda me vi sačekavate na izlazu iz ovaj stanice. Za minut? Nikakav problem. Ljudi, jel vi čujete šta on priča? Za minut, izvinite gospodine, vamo tamo. U izvještaju ovom zapisniku i ovo što su pečatirali, pa dajte vi koje su to laži. To su laži, to su neverovatno. Gledaj koliko ih ima ovde. Marić, Miljan, Nikola Stanić, to je ovaj komandir, Filipović, Milorad, Stojanović, Miloš, Marić, Miljan. Znači, dajte koje su to lažovčine. Evo da... Obavestim suprugu sam. Evo ja u ovom trenutku, sad ću ja podignem telefon, vidjet ćete, ovo sad kad nema snimka, zvuka, podižem telefon, vidite da je sad u desnu stranu pošto mi je na uvetu i ne čuje se. Ja obaveštavam suprugu i onda u ovom telefonu, u ovom modu snimanja ne može da se čuje zvuk. Znači samo sam stigao da obaveštim ovaj suprugu. Ovaj, da jednostavno nešto se čudno dešava, evo koliko, vraća se zvuk, evo. 49-43. Sad će da spomene neko SBPOK, ovdje.
Kolege su iz SBPOK-a. Znači već iza vrati su, brate, njih 20, brate. Već iza vrati su njih 20, brate. Doleteli, brate, po mene. Ah. Slušaj sad dalje. Čekaj sad dalje, samo da sklonim, da uzmem ovaj drugi telefon. Ima ovaj snimak, jo, brate, pa najbali ste. Slušaj sad dalje. Jel može samo neko da mi potvrdi da li me ovako čujete, pošto sad ovako sam nekako stavio telefon, a ne znam da li sam mikrofon, ovaj, da li sam mikrofon, da li me čujete ovaj, kako treba. Ovih dana, čujemo, odlično. Ovih dana stigle dve koverte u istom danu. Plave ove. I gle čuda, Ministarstvo unutrašnjih poslova. A gle sad. Se sećate onih dopisa, a ima ih dva, gde sam se u ime Ujedinjenog naroda Srbije obratio nikom drugom nego Veselinu Miliću. Evo ovako ćemo da to, da bi bilo transparentno, ja ću opet da vratim iz poštovanja prema nepoverljivom narodu, vidite ovde. Savetnik predsednika, pomoćnik direktora, načelnik policijske uprave za grad Beograd, Veselin Milić, 7.7.2020. godine. I ovde smo imali isto Veselina Milića, 24.6.2020. godine. O ovome sam pričao već, ovaj, bio u... u lajvovima, da vas ne bi sad zadržavao, sad ću da vam prepričam jako bitnu stvar. A i da dokažem ovoj bagri iz policije, ono što ja uporno tvrdim, a mnogi ljudi me ne kapiraju. A to je, šta je to Srđan dobio? Sad ću da vam kažem. Čekajte, to je da izvadim iz kovertica. Lepa neka rešenja. I da vam dokažem jednu stvar. Oba postupka su jako daleko bila otišla. I oba postupka su provučena kroz sektor unutrašnje kontrole. I oba ova postupka policija se sramno, protivzakonito, branila da ne najebe Rade Blagojević, da ne najebe Petrović Peđa, onaj zamenik pomoćnik načelnika, da ne najebe Ivan Cvijović, da ne najebe onaj Miloš Tanković, načelnik policijske uprave, vamo tamo, svi redom hijerarskijski ispod Veselina Milića. I oni su to tako radili, jer vrana vrani oči ne vadi, i onda je to tako, pa su obmanuli tužilaštva, jer svojim lažnim iskazima gde su potpisivali, fingirali, konstruisali, oni su, brate, sila i oni su to navikli, brate, mi smo službena lica, nama se veruje i može žuniš da ga duva. E sad ovako, kad sam ja onako parazit, razumete, i kad sam ja onako pijavica i kad sam naš ono, kako, krpelj koji se uhvatio, ne pušta. Pošto sam ja tamo naguzio i neke tužioci, sve sam ih uhvatio, zato Srđan širi front i kad karika jedna popusti, e, onda ste ga najbali svi u tom lancu ko je koga prekrivo. Ono što mi pričamo, vrana, vrani oči ne vadi, šuc rogatim nema. I onda, brate, kad stisneš Veselina Milića pravno da će da odgovara, jer to što su oni muljali na jako nižem nivou ispod njega, da li on direktno učestvovao u cijeloj ovoj priči, nije, šta je, kako je, taj deo priče mene zanima, ja verujem da on i nema vremena, čovjek, od svojih biznisa, od zgrada i od kombinacija, da se bavi ovakvim stvarima, a morao bi po zakonu, jer njega obavezuje zakon o policiji, a i sektor unutrašnje kontrole je njemu naredio u drugostepenom postupku da se on umeša. I onda imamo bagru niže razrednu, koja je pokušala da se trgne iz pravnih kanđi gde ih Žunić vata u nepočinstvima, u tome gde nisu pravilno radili, gde nisu poštovali zakon, gde su parcijalno sprovodili svoje policijske ovlašćenja. I oni, brate, u tom prvom postupku se pokrili, onaj Miloš Tanković ih sve pokrio, Ivan Cijović ih sve pokrio, svi se oni, brale, tu oprali, uticali na rad tužilaca, ovaj, tamo dopune, kad je tužilac otvarao istragu, oni dali lažne iskaze, papire, vamo tamo i to je sve. I šta se dešava? U istom danu,
pa je sad u istom danu. Dobite svi sad po pički od Veselina Milića, zato što vas je sad sve pustio niz vode. Jer neće, nije lud Veselin Milić, bre, zbog vas, bre, koji ste statistika, tu smrdite i prdite, da on čovjek sebe ugrožava položaj, sutra će bude direktor policije. Pa je sad, papir broj 1. Obaveštavaju me sad iz direkcije policije, odeljenje za kontrolu rada. I neki pukovnik policije Nikola Stojanović. Da je povodom vašeg podneska koji ste podneli dana 7.7.2022. godine, a evo sad ćemo opet da pokažemo da ne bi bilo, evo ga, vi ćete kontra viditi, ali piše 7.7. i piše Veselin Milić. Policijskoj upravi za grad Beograd, u kome ste ukazali na izvršenje krivičnih dela zloupotrebe službenog položaja iz člana 359 krivičnog zakonika i nesavestan rad u službi iz člana 361 krivičnog zakonika od strane policijske službe uprave policije, ove policijske uprave, obaveštavamo vas da je podnesa sa vašim prilozima koji ste dostavili ustupljena dalju nadležnog posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije višeg javnog tužilaštva u Beogradu. O prosleđivanju nadležnom više u tužilaštvu Beograda obavešten je i sektor unutrašnje kontrole, kome je također dostavljen podnesak sa ovim prilozima radi preuzimanja radnji iz njihovih nadležnosti. Sve s materijalnim dokazima, pa da vidimo kako ćete da lažete. Frajeri, Rade Blagović, Ivan Cvijović, Miloš Stanković, Peđa Petrović i sva ostala bolumenta. To je papir broj 1. Da ga vratimo u njegovu magičnu kovertu. Viš kako će da vas pusti Veselin Milić sve, ko statistiku, da bi svoju bulju opro. Jeste njega slagali. Ja sam ovdje u ovim dopisima Veselinu Miliću pretio da ću da podnesem krivične prijave protiv njega. Nema tu laži, nema prevare, bato moj. Ma neće od Srđana niko da pobegne. Niko neće da pobegne. E zato ja idem, zato je naslov, zato ja njima idem. Ajmo drugi, evo ga drugi. Isto ovaj Nikola Stanković, jel Nikola Stojanović, pukovnik policije, i to načelnik odeljenja za kontrolu rada. Gospodine Žuniću, povodom vašeg podneska koji ste dostavili dana 24. Evo ga, isto Veselin Milić. Evo sad ću da okrenem, da ne bude da ljudi misle da nešto izmišljam. 24.6. Veselin Milić. Ujedinjen narod Srbije, i vidite ovdje sve, i da je gnusna laž i sve ostalo, sve to sam ja već pričao, možete da nađete tamo, da se ne vraćamo. Isto kaže ovaj Čikica, ovo izgleda neki Čikica koji radi po zakonu, ali ne može to bez aminovanja, brate, vi samo radite policijski posao kad ste stisnuti u koš da ne možete da izađete. Ište kako onda, da viš kakav je frk. Zato oni mene ne mogu da podnesu, brate, i samo im je cilj da što pre me skembaju, da ne bi mogli, brate, da ih procesuiramo u skladu sa zakonom. Kaže, povodom vašeg podneska koji ste dostavili dana 24.6., uputili policijskoj upravi za grad Beograd, u kome ste ukazali na nezakonito postupanje od strane policijskih službenika uprave policije, ove policijske uprave, od dana 21. To vam je ono samo Manolović kad se kurčio ispred zgrade vlade, kad nije teo da ličnu kartu, kad je on frajer, pa kad su ga štitili Ivan Cvijović i Peđa Petrović, koji su po zakonu bili u obavezi, jer je ovaj imao neblagovremeno prijavljeno javno okupljanje, i oni su morali to da razbiju, koji kad drkaju Srđana Žunića na bilo kom mom prijavljenom okupljenju. A ovdje je bilo neblagovremeno prijavljeno okupljenje, ali pošto je to strani faktor i pošto iza Save Manojlovića stoje i strani faktor, a i ovaj smrad koji nam vodi državu, Savu Manojlovića moraju da golicaju po genitalijama. A zato ćemo sad sve na polje suda, nikakav problem. Godina obaveštena da je podnesak sa ovim prilozima koji ste dostavili ustupljen na dalju nadležno posebno odeljenju za suzbijanje korupcije višeg javnog tužilaštva u Beogradu. O prosleđivanju na nadležno višeg javnog tužilaštva u Beogradu obavešten je sektor unutrašnje kontrole, kome je također dostavljen podnesak sa svim prilozima radi preuzimanja dalje nadležnosti. O čemu se sad ovdje radi? Gledajte, ovdje ima samo dve opcije, a mi ćemo jako ozbiljno da se uključimo u to. Svakako je da ovdje Veselin Milić sa sebe skida odgovornost. Da li je on učestvovao svesno u tome kad je on u drugostepenom postupku vama validirao
ono što ste pokušali da izmuljate i da se sakrijete i da vas on zaštiti, da li on učestvuje u tome? Po ovom, ja bih rekao, bato moj, da je on iz ove priče izašao. Jer sad ispada da te dopise koje sam ja njemu dostavio u zatvorene koverte, iz mere predostrožnosti, da ne bi vi neki papir, dokaz, CD iščupali, svaki ovaj dopis je predat u pisarnicu, zatvoren u koverat sa napomenom da je strogo poverljivo. Verovatno su to oni videli, pa su videli da s druge strane postoje neoborivi dokazi, video materijali koji su direktni dokazi protiv onog što ste vi tvrdili u vašim papirima i potpisivali, a u jednom postupku čak imamo i pravosnažnu presudu u moju korist, koja je direktan dokaz protiv onog što ste vi u vašim papirima tvrdili, crtica, pokušavali da operete sa sebe zloupotrebu službenog položaja i nesavestan rad u službi. Tako da, ove dve priče, postoje samo dve varijante. Ili namerno hoćete da više javno tužilaštvo pokuša i vas da opere, ali ne verujem, onda će da najebe Veselin Milić, jer ja sam njega ovde gađao, zato što ste svi uključeni u celu ovu priču, a s druge strane, ja nekako imam osjećaj, onu moju intuiciju, da će kad vam se pokrene postupak i sve to, samim tim, što kaže Šojić, da budete preraspoređeni, sistematizacija će da bude, pa si dalje kurčite na ulici, radite usmena naređenja, parcijalno primenjujte policijsko ovlašćenja, atakujte na Srđana Žunića, na Ujedinjeni narod Srbije, radite po usmenom naređenju koje je protivzakonito, vijajte me po ulici, kao i danas što ste to sve radili. Ja samo želim da zakon i pravda u ovoj državi važe jednako za sve. Jel me razumete? Naprimjer, kad mene Damjan napadne i kad ja stojim i kad namerno snimam i kad pravim snimak i kad ga više puta upozoravam, nemoj da me diraš. To ne znači da sam ja baš 100% pička, nego da je to jedna vrsta dokaza za sud i teži oblik, jer na više puta nemoj da me diraš, ti me udaraš. E sad, da je ovo pravna zemlja, pošto je Damjan Knežić dobio poziv od tužilaštva za 5. oktobar, pa na osnovu tog poziva koji je dobio za ovo krivično delo, to jest više krivičnih dela koje je tu uradio taj dan i nasilničko ponašanje, šta je sve tu uradio, on je meni ponovo pretio. Da smo mi pravna zemlja, gospodin Damjan Knežić bi morao da ide u pritvor, jer ti na krivično delo koje je u postupku, ti ponovo vršiš pretnju. I to javno na Twitter nalogu, pa se onda usereš, neko ti pravno to kaže, pa brišeš kod Sava. Ali nikakav problem nije. Ovo što patrole, antiglobalisti, pišu u njihovim sitnim Telegram grupicama, da imaju 2-3 hiljade mučenika, i to što se oni diče, i to što pišaju po meni, i to što se slade, kako je mene tuko, kako je ovo, kako, sve skrinovano, i sve ćemo sutra peksutra na suđenju da tražimo najveću moguću kaznu koja je propisana zakonom. Jer vi uživate u mučenju, vi uživate čoporativno u tome, a sve vaše pretnje od narodnih patroli, sve to, nisam imao vremena baš sve, razumeš, meni svaki dan, vi se ne bavite više ničim u ovoj državi i društvu, vi se samo bavite ogovaranjem Srđana Žunića, pljuvanjem Srđana Žunića, pretnji Srđanu Žuniću i prema ocu Antoniji, koji vas je pomnožio sa nulom u zadnjih 2-3 meseca od kad ste prevarili narod sa sve Ivicom Božićem, Aleksandrom Knez Milojković, sa onom Nadom Gladović i ostalima iz udruženja za ove litije i celu ovu priču. Tako da ćemo i to. Mislim, ja vrlo dobro znam, ja sam svestan, mene više, kako da kažem, jako je zanimljivo kako neko može više puta da preti novinarima, a i zadnji put ispred hrama, i da policija nema pojma koja su ta lica. Je li to policija nesposobna ili o čemu se radi? Ili sad tu kao nešto, više ne zna se ko će šta da radi, pa sad kao pravimo nekog novog Velju Nevolju pod zaštitom vamo tamo. Ja sam vam rekao da ćete svi da odgovarate. A posebno će policija da odgovara zato što postoje prijave, da ja navodim
da ukoliko lica koja mi direktno prete u produženom trajanju, u kontinuitetu, pretnju na pretnju, pretnju na pretnju, ukoliko ta lica ne budu procesuirana u skladu sa zakonom, u zakonskom i razumnom roku, da ja sa sebe skidam svu dalju krivičnu odgovornost i nećete moći sutra, preksutra, da me u mojoj nužnoj samoodbrani procesuirate. Zadnji put je bilo atakovanje s njihove strane na ovoj liti. Znači, gde smo svi trebali ko građani da budemo usmereni protiv zapada, protiv tih njihovih nakaradnih vrednosti. Došao sam na raskrsnicu kneza Miloša, gde je bilo ono, od strane patrola. Pa nećemo ni to. Pa vas ako štiti, oprin Miloš, da se spremi ovih dana. Ide razgovor iz 2020. godine kako je sam priznao da idu na sastanak s ruskim službama i da kad budu napravili dogovor sa njima, da neće niko ništa da im sme u državi Srbiji. To se poklapa. A ta priča, to, nije vam to ona ruska priča gde se narod na mrežama saće Rusi. Ne, to vam je ista priča kao i Vulin. To vam je ista priča kao i Ivica Dačić, to vam je ista priča kao i Bajatović, to vam je ista priča kao i onaj ministar Popović. To su vam ovde ljudi koji će da gledaju ne rusko-srpske bratske odnose, nego da ovde se ruski uticaj i ruski interesi sprovode i da se diriguju na tu priču. Pa svima vama, sram treba da vas bude. Na prvo mesto treba bude Srbija. I srpski interesi, interesi domaćeg stanovništva. Ako vam to nije na prvom mjestu, evo i moj bratski jedan savjet, iako ne mogu ja da vam budem brat, ja sam nedostojan. Evo, Putin je otvorio mobilizaciju. Ja mislim da vi kao narodne patrole trebate da date tu vrstu samodoprinosa, da pokažete kako to. I u prve redove tamo da se mobilišete, pošto vi ništa drugo ne radite, nego štitite ruske interese. De vam je ambasador Rusije u subotu sa svima nama na ulici, pošto je Hill prezentovao zapadne vrednosti i štitio pedere, de je ruski ambasador koji ima imunitet i uvažavanje da sa svima nama, običnim narodom, nam pomogne u ostvarivanju svojih prava i slobode kretanja. Nije ga bilo nigde. Kad šište narodne patrole? Kad bude bilo sankcije Rusiji? Kad je Damjan dao izjavu da će da uleti u zgradu predsjedništva i da završi stvar? Ako bude se uvele sankcije Rusiji. Zanimljivo što Damjan i za to krivično delo na Srbin Info, gde je to javno rekao, nije procesuiran. Jako zanimljivo. Znači, jako zanimljivo što, na primjer, za nekog zakon važi, za nekog zakon ne važi. Iako Damjan ima snagu i narodne patrole, zašto sad, brate, ne zaleće se na vlast? Ja nemam, ja imam 5, 6, 7 ljudi ispod jedne šljive. Ali ja se ni ne kurčim, ja nemam tu snagu. Ovi što imaju snagu, što imaju akreditaciju, što imaju moć, što stoji za njih, bre, strane službe, što oni imaju uticaj. Pa evo, svaki dan se ruši, narušava, šta, ne razumijem. Sad ćete, kad bude se vratio iz Njujorka, pa kad bude krenula, onda ćete opet da se... Sram vas bilo. Ali da ne bi ovo bilo oko njih. Telefoni su stigli. U narednoj danima, kad budem imao volju, želju, isto ovako. Prepiske, snimci, poruke, sve ide. Zgradit će vam se. Ko je to bagra, bre? Ko je to bagra? Koji su to dupljaci, koji su to lažnjaci, koji sve... To su neverovatne stvari. Eto, policijo, savjet za kraj, radite u skladu sa zakonom i radite u skladu sa ovlašćenjima. To vam uvijek govorim. Kogod je profesionalan bio i radi u skladu sa zakonom, s nama nije imao problem. Ovo što vama naređuju usmeno, da nas progonite, da nas hapsite, da nam pravite, da nam fingirate, da nam konstruišete krivična dela. Evo vam dokaz, sad sam vam pokazao. Kad dođe stani pani, bre, pustit će vas niz vodu, vi ste, bre, brojke, vi ne. Pa ko će za koga, bre, da stane, bre, kad bude postao vruć krompir? Tako ćete i vi da najebete. Ovoj predsjednik će da najebete vi ili ovi viši javni tužioci ako ne budu radili svoj posao u skladu sa zakonom, jer ja kažem, ja sam predao neoborive dokaze.
neoborive dokaze protiv vas. I vidite kako vas Veselin Milić pustio niz led. A vi ste već u glavi i gospodin Stanković i gospodin Cvijović i gospodin Petrović i gospodin Blagović, već ste mi rekli, ma to završena priča, nema te priče ništa. Vidite kako, brate, kolo sreće se okreće, ovaj, a protiv Radeta Blagovića, u naredne dane, jedno 4-5 krivičnih prijava će da ide onako lančano, da se spremimo za sledeće naše ročište koje je na proleće sledeće godine. Ovaj. Pošto i tu obmano sud, evo i završavam, sud parnični gde vodi postupak protiv mene za narušavanje, ne znam ni ja čega, on je sad, ne znam, ima bolove, ne znam gde, u kom delu tela, pa traži nadoknadu od 500.000 dinara, on frajer, njegov advokat, posle te tužbe, dostavio je naknadno sudi u odmotu spisa potvrdu da se protiv Radeta Blagojevića ne vodi nigde postupak. Po sramu vas bilo. Kako snije sramota. Sad će da najebe taj sud koji je dao taj lažni podatak, je sve centralizovano, vidi se koliko gospodin Blagojević ima i prijava, a koliko tek ima postupaka u sektoru unutrašnje kontrole. Ovo, pazi, na prvi postupak, Rade, seti se, sad ti pričam, tebi sad se obraćam. Sava centar, to ti prvi postupak gde, si, gde ste vi iz IRM ušli sam. Pustio vas Veselin Milić niz vodu. A znaš te koliko imate postupaka, gde ste mislili preko Cvijovića i ovog Miloša Stankovića da će to sve papiroški vi meni date, kao nema elemenata, nije to tačno, nisu navedi, ne može se potvrdi, prema našim raspoloživim snimcima ovo ono. Pa vi mislite da će to tako da prođe? Pa neće. I jednu stvar da vam kažem. Ovo sad, sa ovim dokumentima, sa ovim stvarima, iz telefona, sve će to da ide van granica ove naše zemlje i imaće ljudi koji će imati ovlašćenja, da i ako me nešto dignete, uradite ili bilo šta, ovo sad ja sve ovo što budem puštao ovih dana, vi ćete za to da krivično odgovarate. E me razumete? Vi iz policije, a ovi ostali lažne patriote rode, ja mislim da neće smeti na ulicu da izađu zbog obraza i časti, a da, oni to nikad nisu ni imali. E, toliko. Svako dobro. Krivo mi je što je ovo sa nogom, što se desilo, što je uhapšen, to je otac troje dece. Ne moram ja da se u nekim stvarima slažem, ja sam ga mnogo kritikovao, mnoge stvari pogrešio, s mnogima se vuku ortačio, mislio je da su mu iskreni, a nije shvatio da su mu to nametnuti. Ti su ga i diskreditovali, ti su ga i uništili. To je otac troje dece, u pritvoru je, u subotu je ovaj, njegovo saslušanje. Sva indicija da će da mu se odredi pritvor od 30 dana, pošto dvostruka će biti prijava za ugrožavanje bezbednosti i ovog pičkoustog na ovaj vrhu države i Đuka Bizon. I to će da bude ozbiljna priča. Tako da o detaljima kada će to u subotu ispred Palate pravde biti, kada će biti njegovo saslušanje ispred tužioca i kod sudije za ovaj prethodni postupak, bit ćete naknadno. Nikog ne nagovaram, po svoje savesti, moja parola da niko ne treba biti sam ko je uhapšen od strane ovog kartelnog režima. I svakome treba dati podršku, bez obzira da se mi sa njim slagali ili ne slagali. To je poruka za kraj. Svako dobro, vidimo se.